sa fokusom mi potenciramo neko naše uverenje i sa fokusom mi to uverenje možemo da transformiramo. Sa fokusom mi osvešćujemo svoje misli, pratimo svoje misli. Sa fokusom postajemo svesni da mi nismo misli, da možemo da se distanciramo od misli, da možemo da slobodno da ih menjamo. I sa fokusom možemo budno da pratimo i da spoznajemo šta se unutar nas zaista zbiva. Čuvena rečenica, gde vam je fokus, tamo ide cela vaša energija, je apsolutna istina. To je bukvalno tako. Ako stavljamo fokus na misli, na emocije, na sećanja, na situacije, na ljudi, na segmenti života koji potenciraju pozitivu u nama, koji osjećamo da nam dižu vibraciju, naša pozitivna energija nastavlja da se razvija i da raste kao i vibracija. A ako stavljamo fokus na misli, na emocije, na sećanja, na okolnosti, situacije koje u nama izazivaju tegobu, strah, ljutnju, bol, tugu, mi se podvladavamo tim emocijama. Ti osjećaji postaju dominantniji i u taj pravac nastavlja da se razvija naša energija. Koncept gde nam je fokus, tamo ide cela naša energija, je još jednom dokaz da smo mi energetska bića. Isto tako je i dokaz da je ključ u svesnosti, to što stalno ovdje pričamo, da je ključ u svesnosti, da treba vrlo svesno birati gde stavljamo fokus i biti mudri na šta ćemo mi da stavimo fokus. Ako želimo da nam se snovi ostvare, da stavljamo fokus na naše ciljeve. Toliko smo voljeni od univerzuma, od Boga, kako je vama bliže, što imamo uvek na raspolaganje slobodnu volju. Mi uvek i za sve možemo da biramo i kada mislimo da nije tako, mi možemo da biramo. Pitanje je na šta ćemo da stavimo fokus, šta ćemo da odaberemo. Da li ćemo da odaberemo da je moć u nama, da je cela snaga u nama, ili ćemo moć staviti u ruke drugih. Da li ćemo da odaberemo da budemo u ulozi žrtve ili ćemo da odaberemo da preuzmemo odgovornost za svoj život. Znači, uvek nam je na raspolaganje slobodna volja. Samo je pitanje gde ćemo se mi fokusirati. Naš je sklon više, lakše i brže da upije negativno od pozitivnog. I nije ni čudo što se lakše zavladavamo negativnog. Ali zato je potrebna redovna meditacija. Jer meditacija ne samo što gradi našu svesnost, već u stanje, kad smo u meditativno stanje, naš zapada u takozvano alfa stanje, koje je frekvencijski ispod svih mislovnih obrazaca, ispod svih ego obrazaca. I zato
se i fokus vežba kroz meditaciju. Šta u onim situacijama kada nam je teško, kada jednostavno ne vidimo tada izlaz, ne vidimo svetlo, nije nam jednostavno. Prvo prihvatamo okolnost. Otpuštamo i otvaramo se. Šta to znači? Uvek imajte u sebi spoznaju da ništa nije slučajno. Koliko to ponekad može i bolno da zvuči, ali ništa nije slučajno. Sve se dešava sa razlogom. Sve se dešava za da vi naučite neku lekciju, da izvučete neku pouku. I kada vam se neke situacije odnovo i odnovo ponavljaju, to je znak da niste naučili, niste izvukli tu pouku koja vam je potrebna da bi krenuli dalje, išli dublje. I u tim situacijama se koncentrišite, fokusirajte se na to šta ja treba iz ovoga da naučim. Nije jednostavno, ali fokusirajte se. Jer ste u tom trenutku tačno gdje treba da budete. Primjer, dobili ste otkaz na poslu. Nije jednostavno daleko od toga. Prihvatam sad tu situaciju. Dobila sam otkaz. Ali otpuštam tako što znam da nije večno, ništa nije večno, hvala Bogu, večna je samo promjena. Sada nemam posao, za 2 nedelje ili za mjesec dana, za 2 mjeseca imat ću posao. Znači, prihvatam, sada je tako i otpuštam jer znam da će se promeni. Šta ja sad treba da fokusiram se na to, šta ja treba da naučim, zašto se ovo desilo? Možda jednostavno treba da se okrenete prema sebi. Nešto ima tu. Otpuštamo i otvaramo se. Kako se otvaramo? Sa zahvalnost. Stavljaš fokus na zahvalnost za sve što u taj trenutak imaš. Zahvalnost je najvisoka vibracija i ona će da vas diže kao raketa. I u tim teškim situacijama. Ne odjednom, ali postepeno. Samo sa fokus na to što imaš. Možda nemaš posao, ali imaš zdravlje. Možda nemaš posao, ali imaš krov nad glavom. Možda nemaš posao, ali imaš neko ko te voli. I da imaš više stvari koje misliš, koji ti nedostaju, sigurno imaš jednu na koju možeš da budeš zahvalan. Znači, stavljaš akcent na imam, ne na nemam. Imam, to se duplira, ne nemam. Ako stavljamo na nemam i dalje nemam. Vrlo jednostavno. Fokus. Isto želim da spomenem ovdje i situacije kada nas, tako da kažem, napadaju negativne misli. Ne možemo odmah da preokrenemo u sekundu, da preokrenemo u pozitivno. Možemo da stanemo i barem na sekund da budemo totalno bez misli. To je isto kao auto. Kreneš u dolnicu, treba da stigneš do jednu tačku da staneš.
pa da opet se popneš gore. I fokus. Sad ću da stavim fokus, da tačno pratim, da imam negativnu misao, ali moram da je stopiram. Možda neću odmah na pozitivno, ali barem da je stopiram. Jer tu se javlja ono poznato pravilo od 17 sekundi. Ako izdržiš 17 sekundi, misao dolazi ti druga slična na njoj i lepi se. I sa 68 sekundi to postaje dominantna misao. Znači fokus, da ne dozvolim da to prerasne u taj 68 sekundi period. To vam je primjer od svakodnevnog života. Ne znam, idete sa autom negdje u grad, tamo je uvek gužva i vi počinjete da mislite, sad neću ja da nađem parking. Nema šanse tamo ja da nađem taj parking, tamo je uvek gužva, zašto sam krenula sa autom i ne nađete parking. To je to. Znači ta misao, nema tamo parking, tamo je uvek gužva, zašto sam krenula, i to vam postaje dominantna misao i to vam se vraća. Takva situacija vam se vraća. I zato je fokus izuzetno važan. Ali fokus se vežba. Fokus se vežba i možete da istrenirate svoj fokus 100%. Možete da ga istrenirate ako želite. Ako imate nameru da ga istrenirate redovno i uporno. To vam je kao malo mač u neku kutiju pa treba da ga prenesete. To malo mače izlazi iz kutije, ide levo desno. Vi ga opet vraćate nazad. Opet ga vraćate nazad. Opet ga vraćate nazad. I tako kada to vežbaš i ulaziš u taj mood, što se kaže. I zato ovu meditaciju posvećujemo na tome da kroz tehnike neke izvežbamo fokus, prvenstveno kroz naš dah, zato što je dah moment te potpune svjesnosti i moment da se najbolje vežba fokus.